Imali smo jedan vrlo kvalitetan razgovor, ljudi koji žele i hoće da nađu rešenje da se neki problemi rešavaju, brzo se razumeju i brzo nađu zajednički jezik kako da te stvari reše. Kao što je Damjan pomenuo, osnovna škola Pale jeste bila predmet našeg razgovora, fiskulturna sala jeste nešto što je neophodno da se uradi. Mi oko toga želimo, dakle, da u narednom periodu razgovaramo i da vidimo kako možemo kao država Srbija da pomognemo. Ja očekujem od Damjana Škipine, mog druga, da odmah nakon izbora kao budući načelnik dođe sa svom neophodnom dokumentacijom, ukoliko ona nije u potpunosti pripremljena, da je pripremi i da dođe u Beograd, da sednemo, da razgovaramo i da taj problem rešavamo, da onda vidimo šta umeđu vremenu još može od tih eventualnih problema koji su na dnevnom redu da se reši i da pomognemo.